Šta je, moram ne, mislio sam nešto ti treba, zato te prvo. Sedi, brate. Nisam javio ovdje. Sedi, dobri su. Ono što je napravio neki žut. Ne, ali šta god sam ga pitao, sve zna. Pa dobro šta, ne zanima me to čovječe. Jedino čudno. Neko zna, jedno ti svaka čast svi mogu. Ali se ne vole u piču. Nije, poštujem svakoga. Ne, pošto je sam... Vrata, otvori se. Ne, za tebe. Možda sam otvori malo. Da, oče da ti je to rosa po bradi. No, malo sam u umjesti, da. Otvori nam samo vrata na malo i ja ću. A ti izgledaj. Ne, kao da mi malo bolje. Zolam, bilo me se... Ej, dalje brufen ili ono govno što si mi dao. Vidi ovo. Dobre, čuj. Ne znam, brate, ja ne znam. Vidi. Ne znam. Kako bi ja znao? Da, prodisao sam malo. Lako, pravi. I tajlo hoću da dobim, dobio sam dva popiću pred spavanje. E, samo da znaš, Zola, dolazi češće. Uhvatili su ga mnogo i počeli iglati. On nije, pa ja sam uvijek bio dobar sa njima. Da. Pa znao. Ja zgotivio sam uvijek, ali... Ali pošto je Zola Andrana zgotivio. Ej! Znaš za tog BMW-a kad smo zajebavali Baneta da je farban ceo? A, ne. Kad je zvao Moskita. A. Odlječit ću se ovo. Sipaj. Ne, ima da je u ovu se trese. A ne tresem, on to samo... A da piješ? Samo gudljaj da... Uzmi još, sipaj. Neću da malo da se... Kaži mi, s koliko love napadaš malo se? Ne, ne, ti imam najviše ovo nešto. Još se to poreca. Ali to ne kaže dobro. Ali malo vuče i malo, da. Provalio si, si ti zvalio. Jedi govna. Pa što bi ja, brže ja i Miljana prošli sve i svašta, kako ne. Ne. Ne, nego ovo je prinok. Ovaj, kaže mi, s koliko love napada... Nije, ali nema veze. S koliko love napadaš malu seriju večer? Sve 2000, moje prijatelje. Kako? Gde su ti ostale pa? Imam 4000 ukupno. Kako su? Ali dvije ću iskoristiti. Gde su, šta su sve da uradi? Da, malo tri za samo. Da ispoštuju da se sredi. Druže, ne možeš 3000 stići sve da odradi. 2000 je potrošilo, ostalo je 1000. Dao Bokiju 1000 za radnju. Dao Sauveru. Bokiju dao za radnju sa 1500 dinara. Dao Sauveru 500 dinara. Da! Jutro. Da, reci te, šta treba? Ništa, da sam da vidi sve. Evo, baš, evo si ga vidla. A Zolu? Sada malo su ti. Zanima me Zola. Znamo, da, ne zanima te Zola. Hvala ti puno, Miki, što misliš na moje osjećanje, ali trenutno me ne zanima. Koga lažeš ti? Lepo ti jače, nemoj sad ti se tako. Ako bih lagala ikoga, lagala bih i sebe. Joj, ali se prosjerala. Nemoj sad Zolu da nagovorim da te smuva pre rođendana. Nemoj da ga nagovorim. Jako mi je hladno, idem da se obučem za žurku, nemoj da me sputavaš u tome. Došla sam samo da vidim... Došla sam samo da vidim zveknja i da idem kući. Ovakaj da si sa crnim stolom, bila bi zmaj od noća. Vidi. Biću uskoro, zato što sam se sad stvarno iznervirala, a neću da te smaram zato što imaš svojih problema, ali kad prođe to za jednu nedelju dana, vidjet ćeš kakav ću ja stav da imam i pričat ćemo o svemu tome. Jer sam previše dobro za neke ljude ovdje. Vidimo se. Miki, nemoj da se ljutiš na mene, sad idem da se presvećim. Ne ljudi se, niti ja što te psujem, psujem te za tvoje dobro. Neću ja stvarno... Ej, otvori vrata! Ostavi ta... Ne, dobro. Ne, to nisu. Evo, dobro je. Devojka kad napunio 18 godina, jel? Kako je rekla Jana, jel to ta bajka o kojoj si mi pričao? Šta smo počeli da pričamo? U maloj seri? Ne znam, u maloj, da. Samo 4000. Da li ću? Dobro, ja što ti. Dobro, što hoću? 4 meni, sludi, šta? Ako me napredi. Znaš šta je zajebano? Ja ću Blackjack prvo. Staviš tu prvu da prva, samo da prva ne ode. Samo da ti prvo da bar 2000. Zola, dobro, da ne užete kažem. Zola, jesi ti svestan da je mala... A kad sam god prvu dobio ruku, nikad nisam izašao. Zola, Zola, nikad znam. Zola, jesi ti svestan da je mala serija, malo brojeva, proširi malo. Ne, neću, imam ja večeras, malo ću ja... Slušaj ovo. Sandra Rešić i ovi što ne znaju, oni su lupetali brojeve. Ja znam, sve igrali. Non stop dobijali. Zna. A mi kao što znamo... Prvi put u životu je počela da igra i to je ta... A on nikad neće napraviti. Djavolska naprava, da te navuče. Znam, druže, naprave uvek. Pa znaš, evo mala... Anđela Sela, prvi put... Da, dobro, Sela ja joj napravio u udarcu. Nema veze, ali hoću kažem, to ti je ona početnička, ona da te navuče djavol. Uvijek, ko ja kad sam udirao tiket na 3 marke, bio 7. razred i dobio 82 marke. Čekao Barcelonu, 3 plus 1 i 1 polu vrijeme. Evo ga moj posao. Može ljepši.
Znam mi čekaš 3 plus Barcelona, 1-1 polovrime protiv Villarreala, sjećam se koji. I to pratim na onom teletekstu. I samo požuti 2-1 odmah u 46. Jako je, to se može da uživite. Da, da. A ti se sjebo, da, nisi ti smislio tad da gotovo, ne idemo u školu. Ti ne treba ništa uživiti. Provalio je foru. Ti već milioner bio. To je od pokojne tetke moje, momak. Igru u kladionicu, zamiješ i mama rekla mu kao nek ide izgleda s tobom kao, mislim da... Tvori malo, vidi, zatvorila se. Ja hoću zima. Nije toliko zima, zna, da ti kriveni. Ovako tebi, ti si sad do zdravije, ja ti dumam. Ja hoću zima, meridijan, druži, čeko. Kaj, šta ćeš? Nemo veze, kide zima. Nešto, rekao i daj tu malo, nemam pojma, to rekao, nek se zabijaju golove, djeteva. Da. I sve došlo. Šta kaže Nita? Ma ništa što će. Jeste se pomirili? Ma jesmo. Jesne. Ja pitam, će biti to kaže, ne kaže imam menstruaciju, pa sad može, ne može da zatvori, nek sipa. A nije mu to to. Sipaj sam. Šta nije? Sipaj sam. Rođo, ne mo zajebavaš. Ne, ne. Šta ti za njemu sme? Šta? Daj ne zajebava. Šta? Pa znam. Da, ali, ali... Malo je ne. Tamo, nije to baš. Njemu nije, da, a ovdje da su pa ajde. Da smo tu, ja ne znam. Ma, nije baš tamo. Nemam peškiran za sebe. A na, na. Što? Pošto da ide tu duška bijena. Nisam mi to ni pitao, ali nekako bi odratno tamo da je. Ali vidjet ću večeras, večeras. Ponesi ono, onaj. Znam ja sve kako to ide, što? Šta to stupilo? Lade, nek pričaj što hoće, ti, ti si sa misicom regularno. Ne se sjećam. Skrop. Pa smo se smijali. Kad bi šta je ovo, kad se radim skrop. Postoji bo veze, bilo si interesantno, da. Smešno. A reci mi... Že izbjegavam iza ovo. Kaže mi, šta li Ivica misli o svemu ovome? Da li je ponosan na tebe? Mislim da... Sad jest, ali do sad nije bio. A svi su je do zadnje. Znaš kad me nam bosa to postavlja, podržava. Nije podržava me vične sinje, kao naš pruha, jer ga vične ćeš. Ali nisi normalan, definitivno. Naš, ko što mi ti kažeš. Da. Ja dobro, vidno je da sam srećan u Ljuboru, šta? Dobar budale, ja to nisam vidio u životu mogu. Šta ga došao? Ušiti ovo. Znaš kao? Dok on još nije ušao. Sad je vidimo i ja taj istak. Sad to taj neki video ko? Ja mi da to tad... Ja živio u Salzburgu. Slušao, živio u Salzburgu. Ja, šta je ovo? Pušto gore muziku. Ja nisam ni znao da može to video ko, ko na Viber. Ja, kako ono neki majmun do pola go. Jezba, ovo ono, Viki, care, ja te gotivo, ja kažu, dobro, je, zdravo, ja sam DJ, zdravo, tu že, zdravo, dobro. A bio sam na teko. I tu si mi, ja, da, ja bio, da, imao konjuktivitis, šta, ili zub, zub. Znam da ti ovo oko bilo duže. E, zub, zub. Rekao, važi, druže, okej, tu se misli, nisam. Sad on je, ja u rokom, ok, javio se neki, da, otkud znam. Nije ono onako, posle ja čuo zvaj slobo i ove tjela da uđu u taj rijak. Nisam slobo, nikad slobo što.
Ovo kaže da jesi, nije bitno. Nisam ga zvao. I slušaj ovo. Sa Borom sam dobar. Da, posle si s Borom snimio spot. Možda misliš na Bor? Čuti kad ja pričam, ja ne lažem. Ne, pa ne. Zvoni meni ponovo taj telefon, to na taj Viber, prošlo dan, dva, tri. Jer vidim taj, šta se ovaj hoće, šta da se javi, ni ne znam čoveka.